da, i u Evropskoj uniji imate neke stvari koje već sad izazivaju sumnju, a to je pre svega jedan vrlo, ovako da kažem, benevolentan stav prema pojavi nacizma. Ako vi imate u državama, baltičkim državama, da vam danas marširaju naslednici neonacističkih formacija iz Drugog svjetskog rata, a da Evropska unija kaže a to je, eto, izraz demokratije, svak može, to je dosta zabrinjavajuće. Pa ima tog nacizma i kod nas na stadionu. Pa ima isto, ali kažem, ali tamo su baš obučeni na nacističke uniforme i ako vi mislite na ovo dole u Novom Pazaru, dobro, oni su imali samo zelenu boju, ali nisu još imali baš i svastike. A ovi idu sa svastikama i marširaju sa bakljama po noći i tako dalje. To je nešto što je... Ja ću vam reći nešto što sam napisao u Politici pre godinu i po dana, pa su svi čutali, niko nije. Ideja Evropske unije je ideja nacista. To je ideja Hitlera, ideja njegovih Gebelsa. To je ideja Evropske ekonomske zajednice. Nacisti su imali 1937. godine u Minhenu konferenciju koja se zvala Zajednički evropski ekonomski prostor. Od Atlantika do Urala. Predviđena je jedna zajednička moneta. To je bila nemačka Reichs zlatna marka. To je danas evro. A organizacija TOT, to vam je danas multinacionalni kapital. Organizacija TOT koja je pljačkala sva prirodna bogatstva okupiranih zemalja. Je li Hitler porušio sve granice u Evropi? Jeste. Je li se putovalo od Pariza do Varšave bez nekih velikih graničnih formalnosti? Jeste, samo uđe Gestapo i pregleda ausvajse i pasoše i tako dalje. To vam je Evropska unija. Neko će reći opet da karikiram. Ali to vam je zaista, oni su to izumeli. To je njihovo. Gledajte, Mussolinijevog ministra financija, koji je upravo o tome govorio, šta je zajednički evropski ekonomski prostor, šta on treba da znači. Schuman i Monet, nisu oni izmislili ideju Evropske unije. To je postalo 30. godina. Ja sam tekst taj napisao u Politici, verujte, niko nije, svi su čutali i druga elitna Srbija je čutala, vjerojatno su proverili pa su na Google našli da je to zaista tako, ili ja to nisam ispilio iz glave niti izmislio, ali to je ta ideja Evrope. Hitler je rekao 38. godine, nama ne treba evropska Nemačka, nama treba Nemačka Evropa. I sad, kad vi gledate kome danas Evropska unija ekonomski koristi, čijoj ekonomiji? Samo Nemačku. Nemojte me pogrešno shvatiti da sad ja tu nešto rogoborim protiv Evropske unije, da ispadnem ja neki evroskeptik. Ja sam zato da narod konačno na referendumu kaže da li je za ili nije. Mislim, to je ipak krupno pitanje. Znate, ne možete praviti tu vrstu političkih odluka. Neka narod lepo iziđe na referendum pa kaže. U Sloveniji imate referendum, bio referendum da li će radnje nedeljom prepodne biti otvorene. Nedeljom, zato što su se popovi bunili, jer kažu narod ne dolazi u crkvu, jer idu po shopping centrima. Ajmo referendum pa da vidimo da li radnje da budu otvorene. Bio referendum. Znači ja sam uvijek za to referendum pa da se